Direktore, juče je, kako ste rekli, stigla vredna donacija vašoj školi koju je finansirala lokalna samouprava. Recite nam o čemu je reč i koliko je ona značajna za školu i buduće učenike. Da, mi smo se opštini obratili prošle jeseni prilikom planiranja budžeta i naše finansijskog plana. S obzirom na novi zakon o bezbednosti saobraćaja i godine kada i meseci kada počinje da se primenjuje, naš u okviru područja rada saobraćaj, obrazovni profil vozač motornih vozila je bio ugrožen u smislu da ukoliko ove godine ne budemo opremljeni kamionom kako je propisano zakonom, da nećemo moći dalje da školujemo taj obrazovni profil. Što se tiče same škole, odnosno zaposlenih, i ne bi bio neki veliki udarac, s obzirom da mi možemo to da zamenimo i s drugim profilima, imamo dosta tih verifikovanih i dobrih obraznih profila. Međutim, drumski saobraćaj je takav da pruža velike mogućnosti za zapošljavanje. Tako da smo uz zahtev dostavili jedan elaborat i našu statistiku iz prethodnih godina, i ostavili, naravno, lokalne samoupravi na odlučivanju, jer ovo je, što se tiče škola, baš značajna investicija i u vrednosti, jer je vrednost kamiona 6 miliona dinara. Mislim da su odlučujući faktori bili to što se lako dolazi do posla, zatim učenici koji završavaju neku drugu školu, a zatim žele da budu profesionalni vozači, strašno im je otežan put ako nisu u okviru tog profila, u dva smisla. Prvo, što ne mogu da dobiju licencu za profesionalne vozače pre svoje 21. godine, a naši učenici mogu sa 18 godine. Zatim, čak i onaj ko bi posle 21. godine se odlučio za to, strašno su skupe obuke, licence i sve ostalo, tako da bi morao da pripremi jedno dve i po hiljade evra troškove da bi dotle stigao. A takođe, jedan od odlučujućih faktora, mislim da je bilo i da je to i prelomilo kod lokalne samouprave, radi se i o socijalnim problemima. Znači, to treba posmatrati i kao socijalno davanje, jer 70% učenika pokazuju zadnje 10 godine su uvek iz porodica koje su strašno u lošem materijalnom položaju. Čak ima i porodica gde nema nikakvih prihoda ili su ti prihodi jako mali. Dakle, do ovakvog jednog posla ne bi mogli nikada da doći. I onda smo izračunali da za narednih 10 godina, koliko smatramo sa ovim kamionom da može bez ikakvih troškova i problema osim običnog održavanja, da je to u stvari donacija svakom učeniku po 20.000 dinara. I mislim, zaista je lep gest opštine što je prihvatila taj naš predlog da ipak ostane ovaj obrazovni profil. Jedini je obrazovni profil u okrugu takav, a da ne pričamo da već 10 godina područje rada saobraćaja je najbolja saobraćajna škola u Srbiji, tako da smo i ponosni na to što smo prva škola u Srbiji koja je nabavila i vekov kamion tipa Euro 6 i nadam se da će i ostale lokalne samouprave po Srbiji razumeti sve to i omogućiti školama kvalitetno školovanje vozača i motornih vozila.